tako da žene ogovaraju i komentarišu svoje prijateljice i to mnogo češće nego što će ogovarati muškarca. Muškarce kritikuju, ali ih uglavnom ne ogovaraju. Ne znam da li znate, ovo je jako primećeno u poslovnom svetu, da kada se muškarac ocenjuje u poslu, da se obično ocenjuje prema njegovim sposobnostima, kaže se on je vredan, on je radio na tom projektu, kvalifikovan je za ovo, posjeduje te veštine, a kada se o ženi priča u poslovnom svetu, onda se kaže ona je jako emotivna, pravi dramu kada ne treba, nekad hoće da se rasplače, neodgovorna je, znači prema njenim ličnim osobinama se ocenjuje. To je jako zanimljivo, ja bih rekla, i ovim